Poštovani gledalci, dobroveče. Večeras u komunalnom servisu razmatramo zajedno i vi, naš gost, i mi u televiziji Kragujevac, kakvo je stanje u komunalnom sektoru u gradu Kragujevcu. Ja znam da ima onih koji su jako zadovoljni i onih koji po prirodi stvari ne mogu uvek da budu zadovoljni, što zapravo i čini negde našu svest kad prolazimo ulicama grada, koristimo vodu, koristimo struju, koristimo usluge gradske čistoće i svega onoga što zapravo komunalna delatnost i čini grad Kragujevac i čini nama olakšice i mi gradu. Dakle, oni koji žive na aerodromu kažu, ma, može to da bude i bolje. Oni koji žive u aerodromu kažu, mi smo prezadovoljni. Stanovnici centra grada kažu, polovično smo zadovoljni. A kada ćemo biti potpuno i da li ćemo biti potpuno zadovoljni, saznajemo od našeg gosta, od člana Gradskog veća za komunalnu privredu, Vladimira Maksimovića. Dobroveče, dobrodošli u studio televizije Kragujevac i verujem da će naši gledalci biti zadovoljni odgovorima na pitanja koje će uslediti krajem emisije. Samo da, pre nego što krenemo, podsetim naše gledalce da je telefon 209-826 otvoren i da možete da postavljate pitanja vezana za funkcionisanje grada Kragujevca u komunalnom sektoru. Dakle, gospodine Maksimoviću, kakva je situacija u komunalnom sektoru? Prvo, dobroveče vama i vašim gledalcima. Situacija u komunalnom sektoru je sada stabilna. Možemo da kažemo da je stabilna za razliku od nekog prethodnog perioda. Kako je bilo? Kada će građani biti potpuno zadovoljni? Nikad, je li tako? Nikada, to je takav resor, to je nešto što je stalno živo, stalno ima radova, stalno imamo unapređenja u sektoru komunalne privrede i uvek će biti i zadovoljnih i nezadovoljnih. Naš osnovni zadatak je da pružimo našim građanima komunalne usluge na najkvalitetniji mogući način koji možemo i da to bude njima dostupno, da oni to mogu da plate tu uslugu koju mi njima pružamo. Stanje, ja prvi sam takav po prirodi da nikad nisam zadovoljan i uvek kažem da može bolje. To je dobro, znači da grabite ka tom boljem, je li tako? Tako je, tako je. I šta se uradilo, ja sam u ovom resoru i nepunih godinu i po dana, nekih 16-17 meseci od kako sam u ovom resoru. Prethodno sam bio u resoru ekologije koji je direktno naslanjen na i značajno sam sarađivao i sa resorom komunalne privrede. Puno napora je uloženo da stabilizujemo stanje u komunalnom sektoru. Stanje je potpuno bilo devastirano. Da se vratimo na početak vašeg odgovora i vaše reči. Stabilno. Šta to zapravo znači? Pa to znači da su nam preduzeća sada potpuno finansijski konsolidovana, da ono što je osnovno, naši radnici primaju plate na vreme i sve usluge komunalne koje pružamo našim građanima se pružaju na jedan adekvatan način. Svakako da ima dosta prostora za poboljšanje tih usluga, ali moram da napomenem da smo najveći napor uložili u zbrinjavanju otpada, odnosno sklanjanja otpada sa naših ulica, konsolidaciji javno-komunalnog preduzeća Gradska čistoća, koja je bila rak rana komunalne privrede. Svi znamo na šta nam je ličio grad pre samo nepune 3 godine, da smo imali preduzeće koje je imalo radnike kojima je kasnila plata 12 meseci, koji nisu imali osnovna sredstva za rad, nismo imali kontejnere na ulicama ispravne. Uspjeli smo to da konsolidujemo, uspjeli smo to da stabilizujemo, uspjeli smo da uložimo preko 3 miliona evra u opremu u tom preduzeću, uspjeli smo da nadomestimo plate u čistoći i to je ono što mene navodi da kažem da je sada situacija stabilna. Šta to znači po krajnjeg korisnika, po onoga ko koristi usluge svih komunalnih preduzeća, a to je jedan običan građanin? Znam da će biti odgovora sada onako kod kuće uz televizor i ja ne primam platu, ali hoću da mi grad bude čist. Ja ne primam platu, ali hoću zelene površine da mi budu uređene, zato što moram da platim usluge tih preduzeća. Dakle, kad kažete da je situacija stabilna, ta stabilnost ne odnosi se samo isključivo na izmirenje zarada. Odnosi se i na druge stvari. A koje su to stvari koje građani ne znaju? Upravo, ja nisam ni mislio na stabilnost u smislu da to je nešto što se podrazumije i to je nešto što je obaveza poslodavca da isplaćuje redovno zarade. Kad kažem stabilna je u smislu da se komunalne usluge izvršavaju na vreme
i adekvatna. Znači, mi sad imamo grad potpuno očišćen. Da li može bolje? Može. Mi moramo da povećamo obuhvat prikupljanja otpada. Eto, to samo navodim kao primer kako to može bolje i kako to izgleda kada je stabilno. Kakva nam je situacija sa pijaćom vodom? Pijaća voda je uvek dostupna i zdravstveno bezbedna, potpuno ispravna i bezbedna za piće. I imamo je u kontinuitetu. To je stabilnost, tako je. Ali kada govorimo o unapređenju sistema koji kontroliše javno komunalno preduzeće, vodovod i kanalizacija, pa tu znate koliko posla ima i koliko to može bolje da bude, na primjer, u sektoru kanalizacije. Znači, nama predstoji jedan dug period oporavka komunalne privrede i komunalne infrastrukture. Kada to su potpuno dva vezana, ali različita segmenta. Infrastruktura je nešto za što zahteva i vreme i novac i strpljenje. Tako je. I vas koji radite na tim problemima i građana koji koriste usluge. Dakle, infrastruktura je nešto što je inače rak rana svakog grada. Nije samo Kragujevac pogođen lošom infrastrukturom. Nasleđeno je nasleđeno, godine su učinile svoje. U kom segmentu je infrastruktura negde najviše pogođena kad je komunalna privreda u pitanju? Najviše je pogođena infrastruktura koja se nalazi ispod zemlje. Tu mislimo najviše na toplovode, kanalizacioni sistem, što kišne, što fekalne kanalizacije i sve ono što, opet ponavljam, sve ono što se nalazi ispod zemlje, odnosno i sistem pijaće vode. Vi imate, kažem, stabilno snabdevanje, međutim često imamo havarije, često imamo iskakanje, naše ekipe su non stop na terenu, ekipe vodovoda, ekipe energetike, jeste, i ti kvarovi se saniraju u najkraćem mogućem vremenu. Šta se dalje dešava? Grad Kragujevac je veliki grad. To je grad od skoro 200.000 stanovnika, grad koji se stalno razvija, komunalna infrastruktura koja je položena u zemlju, položena je pre 60-70 godina. Evo, jedan primjer da navedem, imate ulicu Svetozara Markovića gde imate položenu infrastrukturu u zemlju za kanalizaciju koja je predviđala 80-ak do 100 kuća. Vi sad imate jednu zgradu koja ima 70 do 80 stanova, takvih zgrada u Svetozara Markovića ulici imate 4, 5, 6. Koliko imate? Znači, značajno se povećala... I kako se rešava pitanje preopterećenja? Kako se rešava pitanje preopterećenja? Najjednostavniji mogući način tako što ćete da ugradite novu infrastrukturu. Morat će da se polože nove cevi pod zemlju. A to, naravno, podrazumeva da morate kompletnu rekonstrukciju ulice da uradite. Kad radite kompletnu rekonstrukciju ulice, ne možete da polažete samo za jedan vod, za jednu infrastrukturu. Znači, to iziskuje značajna finansijska sredstva. I opet da se vratimo na to. Mi ta sredstva kao grad u ovom trenutku nemamo. Mi se borimo da ih nađemo preko ministarstva, preko raznih fondova. Imamo dovoljno sredstava u ovom trenutku da uložimo u održavanje i jedan manji deo u zanavljanje, odnosno u gradnje nove infrastrukture. I sad moram da vas pitam, kad tako lepo vi nama objasnite da je ta infrastruktura pod zemljom veliki problem i navodite ulicu Svetozara Markovića kao primer, da li neko razmišlja kad se daju dozvole za zidanje stambenih zgrada od nekoliko spratova i mnogo stanova, da će to narušiti infrastrukturu pod zemljom, da će to narušiti elektroinstalacije, da će narušiti vodovodne i toplovodne cevi ili se jednostavno ne razmišlja o tome, a možda negde u zagradi i razmišlja, pa dok traje, neka traje. Da li postoji taj kontinuitet u načinu razmišljanja sa postojećom infrastrukturom i činjenicom da se mnoge ulice u gradu razvijaju upravo na ovaj način, rušenjem starih porodičnih kuća i zidanjem velikih stambenih objekata? Pa, oko toga čitavu debatu možemo da vodimo i to je nešto što je trebalo sistematski da se planira i sistematski da se radi sa aspekta urbanizma i sa aspekta razvoja grada. S jedne strane treba voditi računa kad se izdaju dozvole, s druge strane treba voditi računa da ne zaustavimo razvoj grada. Ipak je građevinska industrija jedna industrija koja zapošljava i određen broj ljudi. Ima potrebe za tim stanovima, da nije bilo potrebe na tržištu za tim stanovima, ti se stanovi ne bi ni gradili. Kragujevac bi ostao Kasaba, je li tako? Kragujevac bi ostao Kasaba, ali Kragujevac, daleko od toga da je Kasaba, Kragujevac je jedan veliki grad koji zahteva velika ulaganja i koji zahteva jedno
jedan planski razvoj. Ovo pitanje sad po meni je više za urbaniste i definitivno je tema za jednu ozbiljnu debatu koje se tiče razvoja grada. Kad kažete da je infrastruktura položena u zemlju pre 60-ak godina, da li se tada razmišljalo koliko će to da traje ili da stavimo mi to da sredimo, pa neko će jednog dana vršiti selektivno rekonstrukciju? Šta najviše problema zadaje? Da li toplovodi koji su sada možda na udaru s obzirom da se sprema zimska sezona i očekujemo sneg i padavine, mada vremenske prilike ne najavljuju uskoro da ćemo da se osvežimo na pravi način, ili je to vodovodna i kanalizaciona infrastruktura? Podjednako je to ugroženo i staro. 60-70 godina je u proseku. Mi nailazimo na neke vodove koji su postavljeni i pre 100 godina, zidani ciglom i kad dođe do urušavanja takvih sistema, imali smo prilike da vidimo kako to izgleda u Lepeničkom bulevaru, kako to izgleda na Maloj Vagi, kako to izgleda kod ulaza u Fiat, gde vam se otvore čitavi krateri. Ja opet, da dam pohvalu našim preduzećima, u kom vremenskom periodu i s kojim naporom su uspevali da reše. To su jednostavno krateri koji su dubine po 10-15 metara, kada se otvori ta stara infrastruktura koja je zidana, ona erodira i onda dođe do potpunog urušavanja. Vi izgubite praktično jednu čitavu traku Ali se zaista u vrlo, vrlo kratkom roku sve sanira, pa se negde postavlja pitanje koliko su ljudi obučeni za teške uslove rada i delovanja ili su zaista stručni u tim preduzećima, mislim pre svega na komunalna preduzeća, ili jednostavno moraju da reaguju kako god kad se nađe situacija, mora da se otkloni kvar. Vrlo brzo se otklonjaju kvarovi i sada kada očekujemo zimu, možemo da budemo mirni da se uhvatimo sada za jednu granu onoga što nas boli, a to je grejanje, možemo da budemo mirni jer ste upravo završili svu rekonstrukciju toplovoda, rekla bih, a boga mi i kotlovi su u dobrom stanju, tako da ta postrojenja neće zadavati muke ni onima koji su zaposleni, a ni sugrađanima koji će uživati u temperaturama pristojnim za predstojeću sezonu. Jesam li u pravu? Obrnuta je situacija. Kotlovi su potpuno sanirani i oni su u dobrom stanju, a toplovodi su onoliko koliko se može i rađena je rekonstrukcija tamo gde su i bile najveće iskakanje u prethodne jedna, dve ili tri zime. Tu su menjani celi vodovi, tako da očekujemo potpuno stabilno i kvalitetno centralno grejanje. To znači da će biti i dovoljno energenata, s te strane neće biti problema. To se ne dovodi u pitanje, energenti su svi nabavljeni na vreme, sasvim ih dovoljno ima na zalihama, potpisani su ugovori sa snabdevačom gasa, ugovori sa snabdevačom struje, tako da što se tiče energenata, tamo posla, toga nema. I cene nas neće svrbeti, ostaće na ovom nivou, pretpostavljam. Cene uvek svrbe. Cene će ostati sigurno na ovom nivou, ja moram da kažem da se u energetici naveliko sprema projekat gasifikacije energetike, gde ćemo rešiti veliki ekološki problem i gde ćemo, siguran sam, nakon gasifikacije stvoriti uslove da ta cena ide i na dole. Šta to zapravo znači gasifikacija energetike? Da pojasnite ljudima koji nas sada gledaju i koji ne znaju termin. Šta to znači za energetiku, šta to znači za nas? To znači da će energetika kao energent koristiti gas, neće više koristiti ugalj, nećemo imati više zagađenja, nećemo više imati pepela, nećemo više imati česticu u vazduhu, onoliko koliko ih imamo i to nas sve tišti. Ne možemo taj problem da guramo. Ne možemo taj problem da guramo po tepih. Jednostavno smo prepoznali da je to veliki problem. Opet i to iziskuje velika sredstva, ali je to neophodno da se uradi i to, naravno, opet kažem, će sigurno stvoriti uslove da se ide i sa cenom grejanja na dole. Zato što operativni troškovi matične lokacije koje proizvodi za preko 65% grada su izuzetno visoki. Znam da će sugrađani reći nemoj da skače cena usluga grejanja, neka bude ovako, pa sad neće ako skakati, bude niže, nema uslova bit će dobro. Čistoća je također popravila svoje stanje kako u svom preduzeću, tako i onim što radi na gradskim ulicama, zahvaljujući zaista zanovljenoj opremi. Kako se tu došlo do rešenja problema koji je bio zaista vrlo, vrlo kritičan u jednom trenutku u Kragujevcu?
Gledajte, u svim preduzećima su postojali strašni, strahoviti problemi. No, jedan od najvećih problema je bilo kako finansijski konsolidovati ta preduzeća da možete da isplaćujete redovno zarade. To su ljudi koji podnose najveći teret posla u komunalnoj delatnosti. To su, vi imate čoveka koji po 8, 10 do 12 sati stoji na babučici kamiona i ne prima platu 12 meseci. Znači, prvi zadatak je bio konsolidovati financije. Nakon toga, paralelno sa tim smo morali da rešavamo problem nedostatka osnovnih sredstava za rad. Ti ljudi, mi smo ih zatekli u štrajku. Znači, jednostavno, zatekli smo ih u štrajku sa dva ili tri ispravna kamiona. U ovom trenutku imaju čitavu flotu novih kamiona, imaju 2000 novih kontejnera plate redovne tolike kolike su. Nadam se da će ići na više. Rade svoj posao dobro. I uspeli smo da saniramo jedan od najvećih problema koji smo imali u gradu. Ja veliku zahvalnost imam prema tim ljudima koji su izneli taj čitav posao i kada smo razgovarali sa njima pre 3 godine, kada su bili u štrajku, kada nisu imali od čega da hrane svoje porodice, kada su im umjesto ličnih dohodaka isplaćivane pozajmice, oni su smogli snage i rekli: u redu, očekujemo od vas da će biti bolje. Izašli su na ulice i radili su svoj posao do kraja. Kada su izašli na ulicu da rade svoj posao, na kraju ispostavilo se da nemaju kamione. Mi smo morali da se snađemo kako znamo, a imali smo praznu kasu gradsku. Ne samo da je bila prazna, nego je bila probušena, pocepana skroz. Uspeli smo nekako da nađemo 2,5 miliona evra i da osposobimo te ljude Da imaju čime da rade. da mogu da rade svoj posao, da imaju čime da rade. Veliki problem mi još imamo u čistoći. Znači, veliki je U kom problem segmentu, u s koje strane? segmentu, hajde da kažem, da nazovem da su to radnici, proizvodni radnici. To su ljudi koji su zaista na ulici. Imamo viškove u administraciji. I definitivno, opet kažem, probleme treba stavljati na sto, ne treba ih gurati po tepih. Mi smo uspeli. Koliko je taj odnos radnika u administraciji i radnika koji su operativci na terenu? Koliki je odnos? 1:2, 1:3? Mnogo Ili da veći ne nego što bi iznosimo procent? trebalo da bude. Znači, Dobro. definitivno to je problem. Pa da li Šta je mogu... problem? Šta je problem? Problem je sad što nama zakon ne dozvoljava zapošljavanje. Dobro. Ljudi koje uzimamo za najteže poslove koji nam fale proizvodne, oni su na PP poslovima, na privremeno povremenim poslovima i mnogo je teško stimulisati ih. Možete do 10% samo da imate broj na određeno, a s druge strane, uredbom vlade moramo da radimo racionalizaciju. Smanjenjem broja administracije, mi onda gubimo uslovi da zapošljavamo ljude, makar i na određeno, ljude koji rade najteže poslove. Imate zelenilo kome u letnjem periodu, koje ima optimalan broj, da kažem, urađena racionalizacija, nema viškova, ali imaju problem kad dođe letnja sezona. Znači, kako ćemo mi da prevaziđemo letnju sezonu kada nam treba 15, 20 ili 30 radnika za košenje, ali vam ti isti radnici ne trebaju zimi. I mnogo je teško stimulisati te ljude koji se samo sezonski angažuju. Tako da, to je nešto što ćemo u A kako narednom ćete periodu. da taj problem rešite? Ja znam da problem, kako vi kažete, nije za guranje pod tepih, nego za stavljanje na sto, da se sedne i da se razgovara, da se nađe način da se reši problem. Činjenica je da nas uredba vlade negde koči, sve ljude koji su zaposleni, ne mislim samo na Kragujevac, nego na celu Republiku, i činjenica je da mora da se čeka da se uredba ili skine, ili da je više nema, ili da se proglasi nevažećom, pa da ljudi mogu da počnu da se zapošljavaju. Ali problem mora da se reši. Kako? Kako će grad Kragujevac da reši problem sa zaposlenima u zelenilu, sa ljudima koji su neophodni u letnjem periodu i u čistoći, gde imate zaista višak ljudi zaposlenih u administraciji? Pa jednostavno, mi ćemo razgovarati sa vladom, tražit ćemo saglasnost vlade za proizvodne radnike da možemo da ih primimo uz obavezu da uradimo racionalizaciju u onim delovima preduzeća gde stvarno ima viškova. Moram da napomenem da smo mi već jedan prvi krug racionalizacije uradili u javnom komunalnom sektoru, gde za preko 270 ljudi je smanjen broj
Pa negde po statistici Kragujevac i nema višak zaposlenih. Negde smo, dobro se držimo, dobro stojimo. Nije nas niko prozivao da imamo preveliki broj zaposlenih u javnim preduzećima. Možda ta racionalizacija u smislu premeštenja sa jednog na drugo radno mesto bude rešenje problema. Vi ste rekli da se u Čistoći situacija poprilično popravila, niste zadovoljni do kraja, ali da u odnosu na period pre 3 godine sasvim je drugačija slika. U Čistoći se nalaze radnici koji su nekada pripadali niskogradnji i njihov problem je za sada koliko toliko rešen ili je u potpunosti rešen. Kakva je tu situacija? Znate i sami, ako se sećate, da su radnici niskogradnje bili u jednoj vrlo nezavidnoj situaciji, da nisu primali plate, da nisu znali da li će i gde će raditi, da li će uopšte raditi. Međutim, sada je nešto sasvim drugačije. Oni pripadaju Čistoći, kako i na koji način? Oni su bili još više ugroženi nego radnici Čistoće i radnici gradskih grobalja kojima je po 12 meseci kasnila plata. Njima je bilo izvesno da će doći do rešavanja problema i da će kad tad primiti to za te zarađene lične dohotke. Radnici niskogradnje nisu imali firmu. Jednostavno, firma je oterana u blokadu, nije bilo nade da će moći da se nešto popravi. Pre 3 godine su hodnici gradske uprave bili puni radnika, koji su bili na ivici očaja. Uspeli smo potpuno da rešimo problem radnika niskogradnje, jedne firme koja je kamen oko vrata ovog grada, firme koja je desetine, stotine miliona dinara u blokadi bila i još uvek je u blokadi, značajno je smanjena ta blokada, a ono što je najosnovnije radnicima je rešen status. Više nema radnika niskogradnje, niskogradnja više nema, mislim da ima jednog ili samo dvoje direktora i čini mi se da još jedan je radnik dole koji su ostali da rešavamo dalje problem te blokade. Deo radnika niskogradnje je zbrinut u drugim preduzećima, najveći deo je zbrinut u Čistoći, gde rade na održavanju ulica, odnosno obavljaju delatnost koju su obavljali u niskogradnji. Deo radnika je potpisao sporazum, grad je počeo da im izmiruje za ostale zarade i da im uplaćuje zarađeni doprinose na osnovu zarađenih ličnih dohodaka. I to je bio preduslov da uđemo da rešavamo problem niskogradnje u potpunosti. Vidjet ćemo kako ćemo na kraju izvesti ovaj deo koji se tiče same blokade računa, na koji ćemo način uspjeti to preduzeće da odblokiramo i da ga stavimo na noge. Mi smo preko preduzeća za izgradnju, preko milijardu smo skinuli, smanjili smo blokadu. Jedan veliki deo toga je otišao na niskogradnju. Tako da u ovom trenutku imamo oko 100 radnika niskogradnje koji obavljaju i dalje delatnost. Ostali radnici su ili potpisali sporazum sa gradom, napustili preduzeće, grad se je obavezao da će im se izmiriti za ostale zarade, jedan deo radnika je otišao u penziju, tako da niskogradnja više kao problem u tom delu što se tiče radnika nije na stolu. Telefon za sva vaša pitanja je i dalje otvoren, 209-826. Pitanja možete da postavljate do isteka emisije, negde 10 minuta, pa će gospodin Maksimović da se potrudi da odgovori na sva vaša pitanja. Dakle, Čistoća koliko toliko sada može dobro da posluje, broj radnika je optimalan, imaju novu opremu i sa te strane negde probleme dovodite na onu ravnu liniju. Sa druge strane, gradska groblja imaju problem još uvek, ili ga nemaju? Kakva je situacija u gradskim grobljima? Kakva je situacija što se usluga tiče, s obzirom da mi kao sugrađani uvek imamo komentar, uvek možemo da prokomentarišemo da može bolje, da je to segment koji nas jako boli i da tu možda nisu baš dobro urađene raspodele one koje se tiču poslova oko održavanja grobnih mesta. To je naš deo komentara. Međutim, vaš deo komentara se sigurno odnosi na rad zaposlenih, odnosno ovog komunalnog preduzeća Gradska groblja. Ima li tu problema koje treba rešavati ili ste i tu najveći deo problema rešili? Nismo rešili, jesmo rešili najveći deo problema, ali definitivno nismo rešili sve probleme. Kada kažete Gradska groblja nisu u problemu, onda možda nisu u problemu, ali su građani u problemu. Pa to upravo kaže, mi smo uvek nezadovoljni. Definitivno postoji strahovit problem sa gradskim grobljima u delu cene usluga ka građanstvu. One su, po mišljenju nas koji sedimo u gradskom veću, izuzetno visoke i neprimerene. Znači, jednostavno, kako je došlo do toga? Tako što su gradska groblja imala za
Pa ajde da ne preteram, ali sigurno su imale duplo više radnika nego što im je stvarno potrebno. Kako isplaćivati te radnike? Tako što se vremenom podizale. Cene usluga se dizale. Cene usluga su se nenormalno podizale. Mi smo uspeli, gradska groblja su, pored čistoće, bilo u najvećem problemu pre tri godine. Možete misliti kad imate pretnju štrajkom na gradskim grobljima, dokle grad dovede. Znači, to je usluga koja ne može i ne sme da stane. Značajna racionalizacija je urađena na gradskim grobljima, to je firma koja je spram veličine imala i najveća dugovanja. Oni su imali preko 170 miliona dugovanja pre tri godine. Gradske groblje u ovom trenutku nemaju ni jednu neplaćenu fakturu prema dobavljačima i druge obaveze koje imaju da izmiruju. Radnicima je plata danas se izmiruje u minut tačno kako treba da ide i ostalo je da u narednom periodu daju predlog kao preduzeće na koji način će ići na smanjenju usluga, a da zadrže održivo poslovanje. Mi ćemo se kao grad... Da je to moguće. Naravno da je moguće i ne da je moguće, nego je to moranje. Jednostavno je neprimereno visoka cena usluga ka građanstvu. Kad su počeli problemi na gradskim grobljima, komentari naših sugrađana bili su zaista suvisli. Ako grobno mesto, ja se izvinjavam gledaocima, to su činjenice o kojima moramo da govorimo, možda, kažem, nije tema koja im je prijatna večeras, ali zaista je tako, košta 120.000 dinara. I vi to morate da platite jer je to negde usluga koja mora da se plati u situacijama kad se nama to dešava, mi ne pitamo za cenu. Onda se pitamo ako oni prodaju proizvod koji se zove usluga, građani plaćaju, gde su pare? Objasnio sam, pare su potrošene na plate. Pare su potrošene kad imate duplo više zaposlenih, kada vam je fond plata veći nego što imate prihod na mesečnom nivou, onda vam je jasno gde je novac. Gradska groblja su uradila značajnu racionalizaciju. Preko 40 ljudi je smanjeno na gradskim grobljima. Dakle, to je sad taj prostor koji može da dovede do činjenice da se te cene snize, je li tako? Ima prostora da se uradi još jedan krug racionalizacije na gradskim grobljima i on mora da se uradi. Opet je broj od 95-97 koliko sad u ovom trenutku imaju po meni visok. Vidjet ćemo kako ćemo dalje postupati sa gradskim grobljima, zato što gradske groblje bi trebalo da preuzmu u narednom periodu, ne bi trebalo, nego moraju da preuzmu sva groblja na teritoriji grada. Ne samo četiri sa kojima... Ne samo četiri, nego sva groblja na teritoriji grada. Šta se dešavalo? Dešavalo se... Samo da vas pitam, izvinite, stanite gde jeste, ali to znači da će broj, sadašnji broj zaposlenih, morati da ostane toliki ako treba da se vrše usluge na svim grobljima? Vidjet ćemo da li će morati da ostane toliki. Ukoliko vidjet ćemo da li će grad povećati sredstva koje izdvaja za groblja kada se budu preuzela sva groblja i pitanje kakva je struktura tih zaposlenih. Da li je to struktura radnika koja je potrebna za održavanje groblja? I sad govorimo o radnicima koji su potrebni za održavanje ostalih grobalja. Ne možemo da ignorišemo groblje u Stanovu koje je praktično u gradu, to nije prigrad, niti je selo. Imamo groblje u Belošcu, imamo nekoliko velikih grobalja kojima ne upravlja praktično niko. Kad kažete upravlja mesna zajednica ili ne upravlja, po meni ne upravlja niko. I najveće probleme imamo na tim velikim grobljima koji su praktično u srcu grada. Ima prostora i mora da idu cene na dole. Definitivno, još jednom ponavljam, neprimereno su visoke. Grad je učinio svoj napor da to preduzeće stavi na noge, da to preduzeće više ne duguje ni jednu fakturu, niti ima bilo kakvu obavezu po bilo kom pitanju, bilo po poreskom pitanju, bilo po komercijalnim dobavljačima i na rukovodstvu javno-komunalnog preduzeća da izađe sa predlogom kako će smanjiti cene ka građanstvu. Vi ste dva puta večera spomenuli smanjenje cena. Jedno za energetiku, jedno za gradska groblja. Dakle, beležimo. Gradska groblja su izvesna. Za energetiku postoji jedan preduslova, to je gasifikacija. I to je negde za sledeću grejnu sezonu. Ne za 2018. nego za 2019. Vrlo je složen postupak gasifikacije. Trenutno se rade mašinski, elektro i građevinski projekti. Ja se nadam da ćemo stići
ne mogu da stojim iza toga da će se stići za narednu sljedeću grejnu sezonu. Vi morate da sprovedete i javnu nabavku u velike vrednosti. To je nešto što iziskuje dosta vremena. Vi mora, i zatim mora da se izvedu i građevinski radovi, i elektroradovi, da se instalira oprema. To ne možete da radite kad počne grejna sezona. Znači, vidjet ćemo da li će stići do sljedeće grejne sezone, ali to je preduslov da bismo mogli da uđemo u racionalizaciju u energetici i da bismo mogli da idemo na smanjenje cene grejanja. Što se tiče gradskih groblja, situacija je potpuno jasna i potpuno čista. U vrlo kratkom vremenu će gradska groblja ići sa smanjenjem cena građanstva. Jedno od preduzeća koje građanima zadaje muke, a građani ne mogu već da reaguju onako kako su navikli, je parking servis. Kad kažem zadaju muke građanima, pre svega mislim na pauk koji povremeno odnese naš automobil, pa moramo da platimo kaznu i moramo da podignemo automobil, ali to je neka zakonska procedura koja mora da se poštuje. Pravi problem koji se negde pravi među u odnosu parking servis i građanstvo, jesu mesta za parkiranje. Dakle, pomenuli ste ulicu Svetozara Markovića, koja zaista jeste ta od starijih ulica u gradu i u centru grada, i ona je upravo ulica koja je sa obe strane, naravno po pravilima i po zakonu i po brojenju saobraćaja, obeležena za parking mesta, s obzirom da je jednosmerna ulica. Ali suviše je uska da bi se automobili parkirali na polovini skoro trotoara, skoro na polovini i do polovine ulice. Je li to rešivo ili će da ostane tako? Pa svakako je rešivo. Postoje standardi i propisi na osnovu kojih se i ocrtavaju parking mesta. Definitivno problem sa parkiranjem postoji, ali dajte mi jedan veći grad, jedan grad koji se razvije, jedan grad koji je u naponu, da nema problem sa parking mesta. Jer postoji mogućnost da se izgradi ta garaža o kojoj se godinama govori? Svakako postoji. Postoji i imamo i više načina kako može ta garaža da se izgradi. Možemo da idemo i na javno-privatno partnerstvo, vidjet ćemo, donet ćemo odluku u narednom periodu šta ćemo uraditi po pitanju parkinga. Mora da se uradi studija stacionarnog saobraćaja, da vidimo koje je to najbolje rešenje, gde su to najbolje lokacije za garaže, da li će biti podzemne ili nadzemne, na koji način će se naplaćivati, šta je strategija grada, hoćemo li saobraćaj u centru grada ili nećemo saobraćaj, ili ćemo terati saobraćaj u centru grada, i to o tome treba voditi debate. I pozivam građane da dostavljaju predloge, jel tako? I da dostavljaju predloge, i ja sam na raspolaganju. Možemo da se i viđemo, i postoje instituti i saveta mesnih zajednica, da razgovaramo o problemima, ne samo parking servisa, nego jednostavno o svim problemima. Iskoristit ću priliku sad da apelujem na građane da iskoriste zakon o stanovanju i da formiraju stambene zajednice. Mnogo je lakše gradu i gradskoj upravi da komunicira na taj način, da čujemo i građane. Sa predstavnikom zgrade, nego sa svim građanima koji žive u toj zgradi. Tako, jednostavno, i on je njihov glas, on je njihov predstavnik, i tako nam je moguća komunikacija. Da nam ne idu odluke jednosmjerno, da ih mi donosimo u gradu, onda ih serviramo građanima, pa onda gledamo na osnovu reakcije da li je ta odluka dobra ili nije, pa nakon toga je ili vršimo korekciju ili ona ostaje na snazi. Znači, poenta i ideja je da građane uključimo u rad gradske uprave, odnosno lokalne vlasti. Kad govorimo o parking servisu, tu smo imali potpuno jasnu situaciju da je tu već došlo do smanjenja naplate parkiranja, i to za one vlasnike automobila koji stanuju u stambenim zgradama. Dakle, tu se to smanjenje već ostvarilo, i to nedavno, pre nekih 30 dana. Dakle, kako se došlo na ideju? Verujem da parking servis nije to uradio bez znanja lokalne samouprave. Kako ste došli na ideju da snizite cenu parking karte? Pa, naša osnovna usluga je da pružimo građanima što kvalitetniji način života. Znači, jednostavno, gde god vidimo da ima prostora da možemo da rasteretimo rasteretimo lične budžete naših građana, mi ćemo to učiniti. Kao što sam rekao za cene na gradskim grobljima, kao što ćemo se truditi da energetika snizi cenu grejanja, tako smo se trudili i tražili smo način da snizimo cenu ukoliko ima prostora, bilo ga je prostora, i u delu parking usluga. Opet kažem, moramo da izvedemo
neke zaključke na osnovu neke studije stacionarnog saobraćaja i na osnovu neke strategije grada, kako ćemo naplaćivati, hoćemo li u centru grada. Ako nećemo saobraćaj u centru grada, usluga parkiranja u centru mora da bude skupa, s jedne strane, ali ne sme da naruši kvalitet života i ne sme da ugrozi budžete onih građana koji žive u centru grada. Eto, to je nešto što je bilo. Šta se dešava sa delovima grada, ne mislim samo na centar, nego inače na Kragujevac, sa delovima grada gde ima parking mesta za određeni broj stanara u stambenoj zgradi, a onda se napravi nova stambena zgrada pa je potrebno još parking mesta za parkiranje. Kako se to rešava? To se rešava tako da svaka nova stambena jedinica, investitor mora da obezbedi parking mesto za tu stambenu jedinicu. To znači malu garažu. Da li će malu garažu tu ili će, ukoliko ima prostora na placu gde se zida zgrada, tu napraviti. Dakle, to je njegova obaveza. Njegova obaveza je da izgradi parking mesta za svaku stambenu jedinicu u okviru te zgrade. Veći problem kod parking servisa su rubna područja oko zona. Znači imamo zone gde vršimo naplatu parkiranja i one su donekle. Na obodu tih zona gde prestaje plaćanje parkinga, tu najveće probleme imamo, to znaju naši građani koji žive na aerodromu, koji žive na sličnim zonama. Nedovoljan je broj parking mesta, ljudi i koji žive u zoni gde se plaća, izađu van zone, tamo ostavljaju svoje automobile. Ljudi koji dolaze u Kragujevac ostavljaju na parking mestima, nisu to parking mesta tih stanara, ali oni nemaju gde da parkiraju na drugom mestu. Opet kažem, pozivam i insistirat ću na debati sa građanima tih mesnih zajednica, kao što je, na primjer, aerodrom, otići ću kod njih, sešćemo, razgovarat ćemo, da vidimo na koji način je najbolje rešiti problem parkiranja. Nemaju građani problem, definitivno se pokazalo, nemaju problem da plate uslugu ako je ta usluga adekvatna, ako on kad dođe s posla i ima slobodno parking mesto i da parkira. Tako da ćemo vidjeti zajedno sa građanima šta ćemo raditi. Hoćemo li praviti više parking mesta, a to znači uzimati od zelene površine. Da li im je to u interesu da kratimo prostor za decu? Teško da će pristati na to. Ili ćemo povećati obuhvat naplate, a tim građanima ne nametnuti neki veliki namet koji žive u tim mesnim zajednicama, ali na taj način skloniti gužve na parking mestima. Veliki problem na parking mestima nam predstavljaju havarisana vozila, neregistrovana vozila, samovlasno ograđivanje parking mesta. Ja podsjećam građane da mogu da podnesu zahtev za rezervacijom parking mesta i javno-komunalno preduzeće odlučuje. A kako se rešava taj problem koji ste upravo naveli? Havarisano vozilo stoji tu, zauzima parking mesto. Ako pokuca neko na vratima, naiđe na negativan odgovor i kaže neću da sklonim, tužite me i tako dalje. Kako to da se reši? Rešava se. To može da se reši na taj način. Inspekcijskim nadzorom. Tako je, ali ja pozivam građane da stvarno vodimo račune, da ne ugrožavamo prostor i suživot naši. Živimo jedni sa drugima, nemojte da ugrožavamo jedni drugima bilo kakva prava. Kragujevac može da bude lep grad ako radimo zajedno, ali tako? Pa ne slažem se s vama, Kragujevac je već lep grad. Kragujevac je već lep grad, ali puno toga možemo da uradimo. Da uradimo zajedno. I moramo da radimo pametno. Moramo da radimo pametno i moramo da planiramo razvoj grada da bi ostao lep grad. Zato vi predlažete te panel diskusije koje su vrlo važne. Tako je. Građani su ti koji su, ja apelujem i stalno to ističem. Sve što se u Kragujevcu radi, radi se novcem građana. Tačno. Znači, da li ga plaćaju putem poreza na zarade, da li ga plaćaju putem poreza na imovinu, da li plaćaju izgradnju te garaže taksama, kaznama, svaki dinar koji se, bilo šta što se uradi u Kragujevcu, plaća se novcem građana. Pa onda da uložimo pametno, je li tako? Mi smo izabrani od strane građana da se trudimo da pametno ulažemo njihov novac. I ja pozivam još jednom građane, hajmo zajedno da sednemo i da zajedno iznalazimo rješenja koje su najbolja za naš grad. I to je dobro da se radi po mesnim zajednicama polako, studiozno, da bismo na kraju imali dobar rezultat. Jedno od komunalnih preduzeća čije usluge najviše volimo i koje možda u ovom trenutku manje boli sve nas, to su gradske tržnice. Volimo da idemo na pijacu. U kakvom je stanju gradska velika pijaca? Zelena. Sada još uvek lepo izgleda s obzirom da ima puno proizvoda, ali generalno u kakvom je stanju što se te infrastrukture tiče?
i tu dosta treba ulaganja. Po velikim gradovima pijace su turistička atrakcija. I naša je. I naša jeste. Opet kažem, nisam zadovoljan. Može mnogo bolje, može mnogo lepše da bude. Mi kad ćemo kažete, uložiti... može, izvinite što vas prekidam, kad kažete može da bude bolje ili može da bude lepše, da li se ta lepota ogleda u novim tezgama, u novom nekom prostoru, u možda arhitektonskom rešenju postojeće pijace? Upravo sam na to mislio. Mm-hmm. Upravo sam na to mislio. Znači, mi taj prostor, nama je prelepa zgrada tržnice. Jeste, tačno. Ali po meni nije dovoljno istaknuta i sigurno u narednom periodu ćemo raditi na tome da ta zgrada dođe do izražaja, mm-hmm. da se uradi fasada, da se uradi onako da osvežimo tu zgradu, da ona dobije pun sjaj, da zanovimo tezge jednostavno na pijaci, da lepše izgleda. Da lepše izgleda, da se ljudi vole pijac. Tako je. Na pijaci se odvija život društveni grada. Život, društveni svake život, svake subote grada. Kad je pijačni dan. Tako je. Jednostavno da tim ljudima mogu, i onim ljudima koji tu rade i ljudima koji dolaze tu da pazare, da im bude ugodno i da im bude prijatno kad nedeljom ujutru ili bilo koji dan dođe da pazare na pijaci. Kragujevac, sa druge strane, ima i zatvorene pijace, koje su takođe nešto što se radilo po ugledu na evropske pijace i koje funkcionišu odlično. Tako da možda ta podela na zatvoren i otvoren prostor negde sad jeste u reciprocitetu. Pijaca Velika Zelena radi fantastično i radno vreme se poštuje. Ali postoji još jedna pijaca za koju sugrađani kažu nju, ako možete malo da sredite, ali da ostane obavezno, to je pijaca na Bubnju. Da li ste planirali da se tu vrše neke rekonstrukcije, neka sređivanja, a da pijaca ostane da radi u ovakvom obliku kakav jeste sada? Ja obećavam da ćemo razgovarati sa našim sugrađanima i da ćemo zajedno sa njima iznaći najbolje rešenje. Nećemo sigurno na silu bilo šta raditi tamo ukoliko to je protiv interesa naših građana. Ja sam isto emotivno vezan za tu pijacu na Bubnju, odrastao sam tu u tom naselju i ona isto zahteva malo ulaganje, to nije velika pijaca, jednostavno samo je treba urediti i treba je srediti, u narednom periodu će sigurno se to uraditi, definitivno nećemo dozvoliti da izgubimo taj prostor. A kad govorimo o gradskim tržnicama, u kakvom je stanju to komunalno preduzeće? Pa moram da vam kažem da to komunalno preduzeće imalo 178 radnika. Ja često u šali kažem, više radnika su imali nego teski što ima na pijaci. Značajno je smanjeno, za 70 ljudi je smanjeno, urađena racionalizacija u tom preduzeću, dovedeni su u fazu održivosti, imaju tekuću likvidnost i zadovoljavajući rad sa aspekta bezbednosti i ispravnosti hrane koja se i higijene na gradskim pijacama. Imaće dovoljno sredstava da u narednom periodu da ulože i u nov mlečni paviljon koji će se srediti. To je nešto na bezbednost građana je na prvom mestu i higijena. Može bolje i očekujemo tržnica razvoj u narednom periodu i sređivanje svega ovoga o čemu smo razgovarali. Nema ni kod njih više kašnjenja plata i tamo smo imali velike probleme. Opet kažem, kad imate veću masu zarada nego što imate prihod, ne možete da obavljate ni osnovnu funkciju. Ali važno je da imate proizvod koji prodajete, imate na osnovu čega da zaradite novac. Čini se da je to najbitnije, je li tako? Tako je. Oni koji zarađuju novac i koji možda dobro posluju ili ne posluju dobro ili imaju problema, a možda ih uopšte nemaju, jeste komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija. Oni imaju popriličan broj zaposlenih, ali u Vodovodu nije bilo kašnjenje plata, oni nisu imali takve probleme. Kako su se snalazili, to verovatno zna rukovodstvo Vodovoda. Međutim, ono što se u poslednje vreme radi u Vodovodu jesu projekti koji su vrlo značajni za grad Kragujevac, projekti koji dovode ljude, pre svega mislim iz ministarstva nadležnog u Kragujevac, razmišlja se o razvoju vodovodne infrastrukture i to je dobar potez. Verovatno rukovodstvo Vodovoda razmišlja dugoročno. Ima li problema u tom komunalnom preduzeću? Kakvih i šta je najveća muka? Vraćamo se na infrastrukturu. Mm-hmm. To im je najveći problem u preduzeću. Da ima viška zaposlenih, ima.
definitivno preduzeće koje ima preko 650 radnika, 670 u ovom trenutku, to je mnogo. Ali moram da napomenem da je vodovod imao i značajno smanjenje radnika u prethodnom periodu. Jedan krug racionalizacije je završen i očekujemo sljedeći krug racionalizacije gdje ćemo postepeno smanjiti broj radnika. Ja sam uvijek za to da probamo da uposlimo te ljude koji tamo rade. To su naši sugrađani, imaju svoje porodice kod kuće. Grad ne treba da bude profitabilno preduzeće. Mi smo tu da pružamo uslugu. Ne vodimo mi privatnu firmu pa da vršimo koje kakve rezove i da ljude izbacujemo na ulicu. Nikad nam to nije bila ideja. Mi jednostavno moramo da vršimo rezove, da ne ugrozimo osnovnu delatnost tih preduzeća i da ne ugrozimo pružanje usluga ostalim građanima, odnosno svim građanima grada Kragujevca. Javno komunalno preduzeće vodovod i kanalizacija moram da pohvalim po kapacitetu i potencijalu koji oni imaju, na prvom mjestu u ljudstvu. Sjajne ljude, sjajne inženjere, operativce imaju u tom preduzeću. U prilog tome govori da u svakom trenutku imate potpuno bezbedno snabdevanje zdravom pijaćom vodom. Otklanjanje kvarova u nevjerovatnom roku. Sjetite se kakve smo imali mrazevi, kakve smo zime tako, simali. To je herojski napor učinjen sa njihove strane da na minus 20, minus 25 vi popravljate puklu cev i da stojite u vodi do kolena. Građani to nisu osjetili. Aktivni su u saradnji sa nadležnim gradskim upravama, upravo na tim projektima kojima pričate. Ne možemo da dobijemo ni dinar iz predpristupnih fondova ukoliko nemamo studija i ukoliko nemamo projekte. Sve studije koštaju, priprema projekta košta. Nadležno ministarstvo nam je izašlo u susret. Velika sredstva smo dobili što po pitanju studije za otpad. Dobili smo sredstva za studiju koje se tiče rekonstrukcije kanalizacione mreže, kompletno skeniranje i projekat rekonstrukcije, kao i projekat rekonstrukcije postrojenja za preradu otpadnih voda. Vodovod je uspeo od svojih sredstava 150.000 evra da uloži u novo zanizator, tako da više nemamo problem, nemamo bojazan da ukoliko taj jedan koji je postojao dođe u kvar, da nam se ugrozi bezbednost vode, odnosno ne bi se ugrozila bezbednost vode, ali bi morala da se tretira na potpuno drugačiji način. Sad smo potpuno zaštićeni, potpuno smo mirni. Tako da sve pohvale za javno komunalno preduzeće Vodovod i u cilju napora racionalizacije koji su učinili. I u cilju napretka. I u cilju napretka i u cilju proaktivnog razmišljanja kako ćemo dalje, da planiramo dalje, da tražimo sredstva, da radimo projekte, da radimo na studijama. Pa možda su oni primar dobre prakse? Jesu, zaista. Sva su preduzeće primar dobre prakse. To je odlično. Koliko se napredovalo u posljednjih godinu i po dve dana? Svako preduzeće ponosi bilo. Gospodine Vasiloviću, mi smo samo zagrebali priču o komunalnim preduzećima koje čine život građana Kragujevca. I s obzirom da nam vreme mnogo brzo curi, predlažem da odgovorite na pitanja koja su stigla, pa ćemo sljedećom prilikom detaljno da govorimo o svakom preduzeću pojedinačno i na možda drugačiji način. Dakle, jedno pitanje glasi: kada će ulica Milkice Milutinović biti presečena? Ulica nema ni kanalizaciju, meštani se žale na usku ulicu i blat. Ne razumijem što znači biti presečena. Ja bih molio da ukoliko je gledateljka ili gledatelj ostavila kontakt, da mi sutra ćemo odgovoriti na mail da vidim, ne znam o čemu se radi u toj ulici. Da li će se i kada nastaviti izgradnja Petrovačke magistrale? Ovo pitanje nismo ni krenuli da odgovarate, ali evo neka bude najkraći odgovor našem gledaocu ili gledateljki. Mi imamo spremna sredstva iz Evropske banke za obnovu i razvoj za nastavak izgradnje Petrovačke magistrale, međutim imamo najavu da će možda vlada obezbediti sredstva za nastavak, odnosno završetak tog drugog isprojektovanog dela Petrovačke magistrale, zato što je ona deo i praktično severne obilaznice. I rok, tako da, gdje se postavlja pitanje roka, znate li da odgovorite kada će to biti? Ne bih sad stao čvrsto iza toga. Ukoliko
ne dobijemo potvrdan odgovor da će vlada uložiti sredstva, a to ćemo znati u naredna dva meseca, ja mogu da kažem da će sa tim krenuti da se radi u naredni godinu dana. Dobro. Znači, potrebno je vreme za raspisivanje tendera. U nekoj tako je, tako je. Ulica Borivoja Agatovića piše, ja pretpostavljam da je Agatonovića, u Kozujevu. Većina gledalaca je zvalo da postavi pitanje u vezi ove ulice. Oni apeluju na gradsku upravu da sredi ulicu koja je puna rupa, blata, nema kišnu kanalizaciju. Kozujevo. Izaći ćemo sutra na teren, vidjet ćemo da vidimo o čemu se radi, u kakvom je stanju i pripremit ćemo pred zimu, uradit ćemo koliko je potrebno nasipanje. Građevinska sezona se bliži kraju, definitivno ne znam ni da li postoji projekat u toj ulici da se radi kanalizacija, ukoliko ne ući ćemo u izradu projekta za tu ulicu i u narednoj građanskoj sezoni, ukoliko bude dovoljno sredstava, radit ćemo kanalizaciju. Da li će gasifikacija proći kroz prvo prigradsko naselje Katopoli, kroz opornicu, s obzirom da je isti došao do šumskog raja i pokrio ga? Pozdrav za gosta od Živkovića iz opornice. Evo, pozdravlja vas gospodin sa pitanjem da li će biti gasifikacije. Po mojim saznanjima, ja sam ubeđen da će gasifikacija se nastaviti ka Topoli. Dobro. I to u vrlo kratkom roku i mislim da će ti radovi početi u narednih mjesec dana. Da li to znači da će sledeća grejna sezona moći da... To nije u domenu grada. Ne radi grad gasifikaciju, ali jednostavno, eto... Imate informaciju. Imam informaciju da se radi na tome i da će u narednom periodu krenuti. Slađana Tomić iz ulice Save Grujića 1 pita kada će ulica biti asfaltirana, kada će biti postavljeno ulično osvetljenje, kanalizacija. Već 3 godine se žali nadležnim organima. Odgovor koji je dobila je da ta ulica trenutno nije prioritet. Ulica pripada naselju Beloševac iznad Čegarske između baraka i ambulante. Lepo je pojasnila. Gradska uprava za komunalne poslove, odnosno resor komunalne privrede, se ne bavi izgradnjom novih ulica. Mi radimo održavanje starih ulica. I rekonstrukciju. Tako je. Što se tiče asfaltiranja i radova novih ulica, to radi Gradska uprava za investicije, tako da ja njihove prioritete u ovom trenutku ne znam. Ja mogu da pomognem, ukoliko gospođa nek ostavi kontakt, ja mogu da pomognem pa da vidim po prioritetima upravi za investicije kada je to naselje u planu. Gospodine Maksimoviću, ja se vama zahvaljujem na gostovanju. Mnogo je kratko vreme da odgovorite na sve ono što bi vas naši sugrađani pitali, ali mi moramo da poštujemo vreme i moramo da poštujemo satnicu, te ćemo tako našim gledalcima poručiti da je neka od narednih emisija komunalnog servisa također rezervisana za vaše vreme i za sve informacije koje nismo dotakli ovom prilikom, a jako su važne za vitalno funkcionisanje grada Kragujevca. Hvala vam još jednom na odvojenom vremenu. Ako mi dozvoljavate, samo još jednu rečenicu na kraju. Koliko smo uspjeli da konsolidujemo financije i stanje u našim preduzećima, često čujete na raznim mestima kako su preduzeće u katastrofalnom stanju. To nije istina. Ja ću da najavim da ćemo sutra imati sastanak sa direktorima gde ćemo ih onako blago podstaći da ubrze isplatu jednokratne naknade radnicima u komunalnom sektoru. Moram da vam kažem da je na preporuku vlade donesen aneks granskog kolektivnog ugovora po kom preduzeća koja imaju da iz sopstvenih sredstava isplate jednokratnu naknadu u visini minimalne zarade, to i učine. U kakvom su stanju naše preduzeće govori to da su sva naša javno-komunalna preduzeća u stanju likvidna i izvršćemo konsultacije sutra sa direktorima i daćemo im sugestiju da ubrzaju sa isplatom jednokratne naknade. U svakom slučaju to će biti informacija koja će biti preneta upravo zahvaljujući programu televizije Kragujevac. Ja vam se još jednom zahvaljujem na gostovanju, a gledalcima poručujem da večerašnji komunalni servis mogu da gledaju sutra u repriznom terminu od 14 časova upravo na programu televizije Kragujevac.